šansa da se dokaže. Šta ima, momci? Wow, pa to ste stvarno vi. I dalje radite za lešinara, ali tako? Ko si ti? Jesi ti Pandur? Ne, ja sam vaš najveći obožavalac. Skini masku onda da se upoznamo. Pa znate, ja radije ne bih, tetka mi... Skinaj bre tu Deadpool masku. Dobro, nije Deadpool. Pauk čovjek. Klinac beži kući, čiki imaju posao, ajde. Ali ja imam želju da vam se pridružim. Prvenstveno ti još imaš bubuljicu. A vjerojatno ni školu nisi završio, a už kriminalac da budeš. Aj beži kući dok te nisam našamarao. Sad ajde klinac, tutanj, imamo puno posla. Šef će nas ubije, bukvalno. Alo, Ćoro, dok li si stigao, si uspeo da nađeš ulaz? Pi bre, opet zakasni. Ja džabe sam žurio demoni bureci. Oni vrući, ja se sve izgore. Neću radim više, otkaz, neću. Hvala klinac, spasio si nas. To znači ja mogu da vam se pridružim, jel' tako? Može. Znači, mogu da upoznam lešinara. Polako klinac, treba još neke poslove da obavim. Kad počinjemo?